nedelja uživo, a mi u kafiću Žeki na Zelenoj pijaci. A jedna interesantna priča koja, eto, stalno mi je na pameti i smatram da je za vas interesantno videti. Predrag Cvetković, iz ovoga Dragan. Međutim, ja kad Turka sretnem, kažem zdravo Gorolomac. I od uvek me je interesovalo, to vidim, nije uvredljivo što se tog nadimka tiče, jer odgovaraš kad ti kažem zdravo Gorolomac, ali me interesuje poreklo vas Gorolomaca u Jagodini. Pa naše poreklo vodi od Aleksinca, još od 1840. kako sam ja zapamtio, druge godine. Tad su naši dedovi prešli iz Aleksinca u Jagodinu. A familija Gorolomci potiče po tome, pošto su nekada goru lomili i odatle su ih nazvali Gorolomci. Znači, goru su lomili, nisu sekli, nego lomili rukama. I koliko tu snage trebalo kad kaže Gorolomci, malo te ne golim rukama? Pa imali su oni, mnogo su bili snažni, imali su velike, ogromnu stado volova koje su prodavali. Kad su prešli iz Jagodine, vozili su za Niš. To su pošli ujutru i stižali tek drugi, treći dan. Koliko je velika ta familija Gorolomaca u Jagodini i odakle polazite svi? Posle ste se raseljavali, eto ti konkretno živiš na početku Đurđevog brda, ovi ostali su ostali u Milana Mijalkovića. Odakle ste svi krenuli kroz Jagodinu? Svi smo bili naseljeni u ulicu Milana Mijalkovića i Karađorđevu. Znači, Karađorđevo je bila preko puta Milan Mijalković, to je bila turska kadrma koja je izlazila na bolnicu tamo i na Solun kafano. U Gornju ulicu su bili tamo pet kuće su bile, a dole su bile osam kuće u Milan Mijalković, koje su i ostale osam kuće. One se protežu sada iz Milana Mijalković i protežu se u Vukašina Stefanović prema distribuciji. To je bila ogromna familija, svi stričevi, svi smo imali po tri muška deteta. Interesantno je pomenuti još koje su tvoja braća, mada oni nisu posle, da li su svi Cvetković ili ne, ali da napomeneš neke Jagodince koji su takođe Gorolomci. Svi se prezivljuju Cvetković. Oni su stari trgovci, na primer moj otac, stric, onda teča, za koga je bila tetka udata, to je čuvena familija Strenka. Oni su naseljeni, tetka se udala u centru grada, ovde do stare apoteke, a ostali, svi su ostali u Milan Mijalković, s tim što su, kad su pravili ove stambene zgrade u Pajsijaru, onda su njima dodelili ove placeve druge i tako smo bili raseljeni. Jagodinac isto imao je perionicu tamo. Da. Šta ti se on pada? On mi je brat od strica Vojkan Cvetković koji drži perionicu u Milan Mijalković. A tu je nekad bila i kovačka radnja koju smo mi držali. Šta bi još mogao da kažem? Pa dovoljno je da si nam objasnio zbog čega Gorolomci i koji su sve Gorolomci u Jagodini. A to da si igrao za fudbal za mnoge ekipe ovde u Jagodini i okolini, to ćemo nekom drugom priliku. Pa igrao sam ja za Jagodinu, u 16 godina sam ušao, stari Jagodinci da su igrali. Ušao sam u 16 godine, tu su bili, da pomenem ove, Cokić i Dane Gelja. Ja sam bio kao najmlađi među njima. To su bili još stari Jagodinci. To si igrao za Pivarac. Da, za Pivarac, za Budućnost, tako. Imam brata jednoga koje je pet razlika od strica, koje je pet dana razlika između mene i njega. On je otišao pre 40 godina u Francusku. Tamo je igrao futbal. Ovde je bio isto dobar futboler, bio igrao za Trgovački, za Jagodinu i on. A poseban deo razgovora biće
tvoja tri meseca u Australiji, ali nekom drugom prilikom. Hvala Predraže, Dragane, Cvetkoviću, pa još Gorolomcu na ovom razgovoru. Hvala i vama na ovakvom lepom intervju. I na posjećanju na Gorolomcu.